ali još neka ugara da snimi ovu maju. Ne uspotimo, sad je to, dakle se lepo vidi. Stavi tamo taj trnožac pored onog. Film o Belanovici. Dobro. Da? Slikamo ovo kako se lepo trendila, ovo malo neka ima i da ne kaže. Vidim. Nije bitno, to bi sve porasli tamo. Jesi. Sve je bitno. Idemo na YouTube i da zaradimo pare.
Šta to radim? Ja rekao, šta snimaju? Došli iz Beka, žene, na odmor ovdje, to je bila pre...
Zumom Branović. Centar tu stane, zastane. Može da vrati sad nazad, je li tako? Da, da, on može da je zoom. Neka ga nek se nađe, pa ako bude trebalo, trebalo, ako ne. Yes, yes.
to posle nama da izmontiraš, ne moraš da montiraš, daćeš nam su... Sirop.